planom i programom gradske opštine Surčin predviđeno je kompletno sređivanje svih grobalja na teritoriji ove opštine, uključujući i slovačko groblje u Dobanovcima, gde su radovi već počeli. Ovo su poslovi na koje se decenijama čekalo, o čemu svedoče i najstariji meštani. Došlo je vreme da se to stvarno ostvarila, ta naša želja, ta naša, kako kažem, želja i činjenica da se vidi šta nam je opština na čelu sa gospodinom predsednikom učinila. Mnogo se zahvaljujemo. Duž groblja urađena je i staza. Upravo ovaj deo staze na kojoj stojimo i koja je pre neki dan urađena, ovo je jedina betonska staza koja postoji u celom groblju. Ako opet se vratimo unazad, ovo groblje postoji više od 2,5 veka. Nažalost, nije sređeno kao i većina naših i ovo je u stvari ono što opština, vlast u opštini želi da uradi, da svako groblje, kao što sam već rekao, nekako prilagodi uslovima. Ovde imamo puno posla, kao što vidite puno se radi, a pored staza uradit ćemo i nastrešnicu, ulazni deo u kapelu, koja sad, eno, konstrukcija se vidi, i imamo isto tako zadatak da dovedemo vodu i da priključimo struju. Na postojećoj kapeli čak postoji razvedena struja, postoji i strujem, ali nema struje. Pa ćemo i to pokušati da uradimo i da to bude jedan od, da kažem, naših doprinosa sređivanju, evo, i ovo groblje ovde, a isto tako i ovaj deo groblja koje je ispred nas, ova šuma rastinja, to ćemo poseći, pa ćemo i to u narednom periodu gledati nekako da držimo u nekom pristojnom stanju. Uporedo sa ovim poslovima obavljaju se i radovi na uređenju slovačkog groblja u Boljevcima, što je iznenadilo meštane ove mesne zajednice. U nekim najtajnijim možda snovima smo mislili da bi ovako to moglo da bude. Inače, uvek su nas nekako ubeđivali prethodne vlasti, pa biće, pa onda je nešto se uradilo, nešto malo se našminkalo i time je završena stvar bila. Ovo je sad stvarno jedna prava renovacija koja će, znači, u mnogome da doprinese da to bude dostojna čoveka ovde i te sahrane, pa i onda slobodna vremena, recimo ljudi kad dođu ovde da čiste grobove, da tu provedu neko vreme, imaju gde i da sednu i da imaju toalet, recimo, da mogu tu da borave određeno vreme bez nekih problema i teškoća koje smo do sad imali. Ovo su verovatno najobimniji radovi koje smo radili na grobljima prošle i ove godine. Radili smo i završili groblje u Progaru, radili smo, nismo još uvek završili groblje u Petrovčiću, gde isto tako moramo odraditi deo kapele. Radili smo i pravoslavno groblje ovde u Boljevcima i evo ovde, kažem, najobilniji radovi koje smo radili. Nadamo se naravno da ćemo u narednih 20 dana kompletno ovde radove završiti. Najbitnije je završeno, ostalo je još fasada i unutrašnje opremanje. Nažalost, kao i sva groblja naša, i ovo groblje je bilo zapušteno, prosto neverovatno da evo u 21. veku da smo imali takva groblja. Mi pokušavamo naravno to da malo obnovimo i da dovedemo, da uslovno kažem, pristojne uslove i na ovo groblje. U okviru uređenja predviđena je i izgradnja toaleta. Na svakom groblju, pored svake kapele, pravimo toalete u sklopu kapele, tako je rađeno i ovde, s tim što smo ovde naravno i dodali jednu prostoriju u kojoj će naše komunalno preduzeće, radnici koji rade na groblju, imati svoju ostavu gde će moći i da, kad je loše vreme, i da borave, a isto tako i alat da ostavljaju tu. Naravno, i ovde ćemo, kao i na svakom groblju, srediti i osvetljenje, tako da i noću se vidi obeležje da je ovo sređeno groblje. Izgradnja toaleta predviđena je na svim grobljima na teritoriji opštine Surčin.